ne prestaje da pravi haos. Miljana Kulić svakim danom je sve agresivnije i bahatija prema bolničkom osoblju urgentnog centra u kome se nalazi otkad je hitno prebačen iz Niša, gde je izvađena slezira nakon što je pozlilo posle operacije smanjenju želuca u Turskoj. Kako domaći mediji saznaju iz nezvaničnih izvora, Nišlika je pre nekoliko dana opet pravila haos po bolnici i to zbog toga što su je stavili kateter. Iako je mislila da će već biti puštena na kućno lečenje, lekarski tim ipak odlučio da dalje ostane pod njihovim nadzorom, što je nju dodatno iznerviralo, pa je zbog toga pravila scene na odeljenju na kome se nalazi. Kada su joj rekli da još ne može da ide kući, Miljana je poludela. Zvala je Mariju da dođe odmah po nju i da je vodi, rekla je da više ni minut neće da ostane u bolnici. Plakala je, histerisala i uznemiravala druge pacijente. Htela da iščupa i kateter, nemoguće je bila, kaže izvor.